U knjižari Delfi Studentskog kulturnog centra pisac Slobodan Vladušić predstavio je svoj istorijski triler Omama, u kome je jedan od junaka Miloš Crnjanski. Volim taj žanr zato što mi pruža mogućnost da kombinujem s jedne strane neku vrstu napete priče, što smatram da je danas jako važno u književnosti, ja zaista ne bežem od toga, a sa druge strane ipak ova istorijska komponenta mi omogućava da rekonstruišem neku epohu i da taj imaginarni svet onda napunim nekim tajnama, nekom čudnom atmosferom koja takođe predstavlja meni bar zadovoljstvo u stvaranju književnog teksta. Ova knjiga je njegov lični pokušaj da odgovori na pitanje ko je bio veliki pisac, odnosno da čitaocu ponudi veran doživljaj njegove ličnosti. Budući da je Crnjanski zaista boravio u Berlinu 28. godine kao ataše za kulturu, takođe i likovi, velika većina njih koji se pojavljuju u tom našem poslanstvu, tačnije poslanstvu Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, u ovom romanu jesu zaista istorijske ličnosti. Ja sam gledao da njihov karakter bude u velikoj meri sličan onome koji su zaista imali u vreme kada su živeli. Po nešto i nije istina, po nešto je istina, ali na drugačiji način. Po mom mišljenju, Berlin iz Vajmarske Nemačke, dakle krajem 20. godine prošlog veka, u velikoj meri korespondira sa modernim ili postmodernim megalopolisom u kojima mi danas zapravo živimo. Tako da ovaj roman nije naravno alegorija današnjice, ali neka analogija i neke sličnosti svakako postoje. O knjizi su osim autora govorili i pisci Vladimir Kecmanović i Dejan Stojiljković, kao i urednica Lagune Jasmina Radojičić.